kao headline, dakle, prodaja, ovo je prodavanje priče, prodavanje magle narodu da će biti nešto bolje. Pritom lažeš da će biti veće plate i penzije, ne, neće. Gledaj, gledaš, ovo su cene, ovo su plate. To je ovako, prilike. Apsolutno, da. Ali moram da se vratim, opet mala digresija, opet se vraćamo na to da narod je u tom nekom globalističkom smislu apsolutno neinformisan, upućen kako funkcioniše država, kako funkcioniše vlada, kako funkcionišu cene, kako funkcionišu akcize, kako, znači to ima svoj tok. O tome ne odlučuje vlada Republike Srbije, ponoveću 1000 puta, penzije i plate, ne odlučuje Vučić da će biti 100.000 ili će biti 80.000, o tome odlučuje neko drugi. Taj neko drugi nema direktno veze sa litijumom i sa zaradom od litijuma. Dakle, da li je litijum dobar, juče sam slušao, posljednjih dana pratim, čitam, dakle nije dobar. Dakle, putem podzemnih voda vi možete da apsolutno kontaminirate sve reke, izvore u Republici Srbiji, ja zaista ne želim da moje dete bude onkološki bolesnik, a ja verujem da to i drugi ljudi koji misle svojom glavom ne žele, ni oni, ni deca ne budu onkološki bolesnici. Dakle, da li je dobro? Ne, nije dobro. Tome imamo 1000 studija. Oni će da furaju i da guraju svoju priču, jer su plaćeni za to. Jeste, ali jedno je, na primer, da, evo, na primer, sad meni neko dolazi i nudi mi, šta ja znam, nudi mi neki proizvod koji meni možda ne treba, ali s druge strane on mene ubeđuje da mi to treba i da je to za moje dobro. I sad ja ne mogu njemu da zamerim što on meni to nudi i što mi govori da je to dobro, jer on će dobiti procenat ako mi to, jeli, proda ili šta već. A u isto vreme možda ima dobru nabor, možda je to dobar proizvod. Naprimer, znaš, oni usisivači Kirby što su bili aktuelni, ja ne sumnjam da je to dobra stvar, ali koliko god on ti to pokazivo, prosečan čovek nema para za to i gotovo, ima one, jeli, još neki imaju one Sloboda Čačak usisivače, ili ove sad jeftine koji su nekog š kvaliteta, što bi se reklo žargonski, i to je ajde okej, ali ako ti neko nudi nešto što može da ti ugrozi zdravlje, a ubeđujete da će to, da to nije tako, i plus da ćeš da dobiješ pare od toga, onda već čovek treba da se zapita. Pa to, ali čekaj bre, Aleksandre, decenijama unazad nas lažu. Decenijama unazad prosipaju priču da će biti bolje. Ajde, nemoj ti i ja da se lažemo. Ti i ja smo dva čoveka koji prosečno žive, koji rade, Bogu hvala, ne gladujemo, naša deca imaju šta da jedu, a naravno da bi svi voli da bude bolje. Dakle, ima ljudi u ovoj zemlji koji nemaju da jedu, ima u ovoj zemlji dece koja nemaju da jedu, koji ne mogu sebe da priušte ni sladoled, ni neki voćni sok. Dakle, mi se bavimo ovde manipulacijom i laže da će biti bolje od nečega, pa za 1000 i Beograd na vodi kada je bio, i kada su bile silne te afere, kada su bile biće bolje, bilo bolje, pa nije bilo bolje. Dakle, samo da krenemo od toga šta političari pričaju, znači njima nikada ne treba verovati. Prodaja priča o litijumu je naravno globalistička priča, zato što je Republika Srbija prćija, gde političari na svim mogućim nivoima su rasprodali, prodali, uništili, devastirali ovu zemlju. To su ljudi bez obraza, to su ljudi bez časti, to su ljudi koji bi svoje rođeno dupe prodali, svoje rođeno dete bi prodali za šaku dolara, možda i za kesu dolara, i ja sa tim ljudima trebam da veram. Prodaju, da je izvinan izraz, gledaoci muda za bubrege, prodaju ovde za litijum, prodavali su i za onu pošast, je li tako, koja je počela u martu 2020. Samo uzmite to, živećete duže, nećete umreti i ostale stvari. Dakle, samo kreni od toga koliko je u tom periodu ljudi pobijeno i ubijeno, pa ajde onda sad dođem na litijum, koliko će za 7 osoba ljudi postati onkološki bolesnici, završiti 2 metra ispod zemlje. Dakle, imam svake pameti. Dobro, ti si, evo, sad pomenuo i neke, ajde da kažem, neke priče koje su vezane za politiku. Kako gledaš na proteste koji su širom Srbije? Vidi, odmah da jednu stvar razjasnimo, proteste niko nije organizovao od opozicije, niti je organizovala BIA, a ljudi su izašli sami. Vidi se tu da je Kokanović, jel tako, tu bio, da kažem, jedan od tih vodećih ljudi, koji je, da kažem, to digao sve na neki nivo, jel tako, čak se priča da je milion ljudi da izašli na ulice.
Protesti su uvijek dobro stvarali, protesti i nikada nisu urodili plodom. Jedini protest koji je urodio plodom je 5. oktobar koji je bio finansiran od strane Zapada, ovaj za rušenje Miloševića. Dakle, ono što sad znamo iz prakse, to je da nijedan protest nije urodio plodom. Šta dalje? Dobro, evo, protesti su, ajde kažem, gotovo da nema grada gde nije bio protest, ali... I? Ali, ništa. Ništa se nije pomerilo, osim što je, ajde kažemo, što je ipak javno skrenuta pažnja, da ima mnogo ljudi koji ne žele... Za dve godine dolazi, za dve godine... Ali neće biti kopanja litijuma jednu godinu, dve, sigurno, čak i ako je sve odlučeno i potpisano, a govori se u isto vreme da ništa nije odlučeno i potpisano. Vidi, ja sumnjam to da ništa nije odlučeno i potpisano, ali za dve godine će biti. Posle se pitanje što smo ako rano krenuli. Mislim, da li rano ili nije, da je to neka možda druga tema i druga priča. Ja bih prepostavio pitanje Brnabićke što se hvali za te 52 porodice, 52 kuće, odnosno 51 koje prodaju dole u Nedeljicama. Kad se spomenu protesti i litiju, mene zanima ko su ti ljudi. To je pitanje broj 1 koje je pitanje problematike litijuma. Ko su ti ljudi koji su prodali te kuće? Pa znaš šta, evo ja sad, da, što kaže, da ne grešimo dušu. Ne grešim ja dušu. Neko ti dođe ponuditi, ne znam, 400.000 za kuću koja vredi, ne znam, 20-30.000, ali imaš veliko imanje i ostalo. Znači ti kažeš, evo ja bi ovo prodao, ali neće niko da kupi. I onda ti dođe tako neko i ti kažeš, opa super, sad ću da kupim. Misliš da taj koji je došao da otkupi to zemljište, misliš da taj koji je došao da otkupi to zemljište, da taj koji je prodavao to zemljište nije znao ko je došao da kupi to zemljište? Ne, ja ne sumnjam da je znao. Pa šta ćemo sad? Ja postavljam pitanje morala, savesti i svesti tih ljudi. Ali prosto... Evo... Nema prosto. Mene zanima ko su ti ljudi. Dakle, ti si prodao dole svoj ovaj plac koji ti košta 80.000, prodao si ga za 150. I ja sad treba iz Beograda im dole da ti branim zemlju. Ja ću ići dole da je branim, zašto to tiče i mene u Beogradu i ovog u Subotici. Zašto ti ljudi nisu izašli javno? Zašto niko ne postavlja pitanje? Da kupi dva stana u Beogradu. Ne, to mene ne zanima. I on neće ni da ide više nikad. Mene to ne zanima. Mene zanima da već jednom u ovoj zemlji počnemo da postavljamo stvari onake kak jesu. Zbog tih 52, odnosno 51 kuće koje prodate, mi ovdje imamo sranje države. Da nisi to prodao, oni ne bi, jer Brnabićka se hvali sa time, Rio Tinto je kupio zemlju. Ćao zdravo, po zakonu imaju pravo da rade istraživanja ako ovde registruje firma teritorija Republike Srbije po zakonu. Ko su ti policije? Ko su ti ljudi? Izađite i recite, mi smo bili prebijani, maltretirani, mi smo bili, nemam pojma ni ja šta, ali, znaš, malo je previše ovde čudno da je 51 porodica da je na isti način bila tretirana, možda prebijana, prećeno ime, zašto niste izašli javno, pozvali televiziju, podneli, ne, samo ne, da završim, dozvoli, podneli krivičnu prijavu. Da ih je neko prebijao. Ne, hipotetički pričam. Dakle, mi sad, Brnabićka lepo kaže, šta hoćete, Rio Tinto je kupio zemlju, ljudi su prodali, šta hoćete sada? Dakle, mi zbog te tih 51 kuće imamo problem ovde. Dakle, da se razumemo. I prego što je bilo šta počnemo pričamo o protestima i o litijumu, treba prvo pozvati te ljude da se objave njihove imena, prezimena, se pitaju. Šta ste vi razmišljali? Šta sad? Kako ćemo mi sada, ajde cela Srbija, da se dogovori na papir, da stavimo svi po 1.000 dinara, da otkupimo tu zemlju što pa da neke nacionalizuju, da daćemo je državi, nije problem. Ili ćemo vratiti tim ljudima. Znači, vi ste prodali manje koje košta 80.000, nema šta mu više košta. Ili dati nekome ko nema, treba promenu. A jeste, ali to je pojpit. E, onda dolazimo do protesta do Kokanovića i ovog njegovog prijatelja. Kokanović je, nažalost, po mojom mišljenju ostavljen na cedilu. Mislim da je tu malo nepromišljeno bilo da se protestanti dele na prokopi na železničku prugu na Novom Beogradu. Dakle, tu je malo... Da, cela priča pošla... Ima tu nekog koje... Ti si pominjao neke ljude koji su... A ne, to je ovaj mali, ovo što su uhapšeni, ovaj, što je gurao sendvič novinarki Informera u usta, to je ovaj Nikola Ristić i ovaj Ivan Bjelić, ja mislim. To je smaravao, tako. Pa ne znam ja ime. Nisi gledao. Ovaj... Ima ljudi da, koji su gledali. Da, znam. To su ljudi sa prošlog protesta. To je onaj što je govorio i u Loznici. Da, to su ljudi sa prošlog protesta, dakle i oni, evo sad je na primjer Borević objavio, baš za njih je objavio kojim nevladinim organizacijama pripadaju i čime se bave i slično. Tako da nisu oni ti koji su preuzeli protest. Samo si imao jedan incident gde onaj sa Maramom, mislim da je to Bjelić, ako se ne varam, da mi ne zamere,
ovaj rekao kameru, bude li policija došla, mi ćemo to da vratimo. Znači, ti klasično priča na svim prostorima kad policija ubacuje svoje ljude, da prvu kamenicu baci na policiju, onda kaže policija, super, sad će svi dobijete batine. I onda uvijek dobijemo na svakom prostoru, dobijemo batine. Dakle, protesti su prošli mirno. Narod je izašao mirno da iskaže svoje negodovanje za to. A onda se pojavljuje ova dvojca koji tu vode neku čitavu priču, pa se onda pojavljuje novinarka Informera koja je zapravo prva gunula njemu sendvič u usta, pa je tek onda nastao problem. Dakle, protesti nikada ništa nisu doneli. Jedina stvar, pazi, sa Rio Tintom je mnogo lako. U kom smislu je lako? Prvo, ne treba izlaziti ni na kakav referendum. Referendum svaki biće pokraden kao svaki izbor. To je van svake pameti. Razgovarati sa državom o nečemu što je potpuno evidentno, ne treba razgovarati s državom. Narod treba da kaže svoj stav. I evo, sad imamo dve godine, ja to poručujem tim ljudima iz tog udruženja, Odbranimo Jadra, tako beše. Imate dve godine da skupite ljude, stručne ljude, koji će napraviti stručnu studiju o tome. Pošto je Vučić na konferenciji posle tog protesta rekao, ja hoću sa svima da razgovaram, ja hoću da mi date dokaze. Kakav god on daje, on je to rekao. Znači, imate sada dve godine da skupite najveće stručnjake iz sveta, najveće stručnjake iz Srbije, da prikupite kompletnu dokumentaciju, da napravite vašu studiju, organizujete konferenciju za štampu, iznesete to na konferenciju štampe, kažete mi u roku 48 sati idemo kod predsednika kabine da ovo odnesemo i čekamo 15 dana da se on izjasni. Evo, to se tako radi. Sledeće što treba da bude, naravno ta studija treba da se da i građanima, da građani pročitaju. Dakle, da se na konferenciji za štampu kaže, može, ne može, valja, ne valja, zdravo, nije zdravo. Bude li država odustala od toga, bude li država rekla doviđenja, prijatno, nećemo, mi smo naši rekli, čim se prvi ašov zabode na toj teritoriji kod Nedeljica, cijela Srbija mora da ide da brane taj deo. Jadar se ne brani u Beogradu, i Jadar se brani na Jadru, ili u Jadru. Previše glupo više izlaziti na ulicu. Na ulicu se izlazi, evo isto za Kokanovića. Pre nego što je krenuo protest, on je rekao, ja sam se pozdravio sa porodicom, kako me vrate kući, vrate me, poruka je bila sjajna, poruka je digla ceo narod, međutim, policija kada je došla u prokop, policija je nonšalantno samo došla, nije se uhvatila za pendrek, ljudi su izašli sa prokopa i opet ništa niste uradili. A onda sledeći dan blokirate ugao Nemanjine i kneza Miloša, opet ništa niste uradili. Dakle, ako hoćete da pravite proteste, ako hoćete toliko tvrdi da budete, onda treba da postoji čitav plan i program i priprema koja će biti minimum 6 meseci, kako ćete vi nešto zauzeti. Zaustavljaš prugu, zaustavljaš, ja sam prvi bio da se zaustave saobraćajnice, da se mi razume pre nekoliko godina, ja sam to mnogo puta govorio. Sada smo videli da je praksa drugačija. Praksa je drugačija. Dakle, sada bi trebalo i našu, da kažem, borbu, način borbe promeniti. Bude li neko zabo, ašu, bude li su pala jedna mašina, cijela Srbija dole mora da se sjati. Šta će biti? Biće šta mora da bude. Da ćemo da se bijemo s policijom. Policiju niko ne sme da dire i da udara. Znači, to mogu da ljudi ne zamere koliko hoće. Znači, vi, policija kada dođe u kordonu, ja sam prvi za to da se apsolutno ne napada policija, pre svega što je protiv zakona, iako oni čuvaju ceo taj sistem koji je bolestan, koji je ostalo. Dakle, a zašto ne treba da se napada policija? Pa što džabe dve godine ideš u zatvor za napad na službenu lice? Kad ti možeš mnogo pametnije da odradiš neke stvari. Imate dve godine da skupite kompletne informacije, celu analitiku po pitanju iskopavanja i pravljenja rudnika u Nedeljicama. Dakle, se lokalno stanovništvo zna sve puteve kroz te šume. Na milion i jedan način ti možeš da napraviš problem da oni ne mogu da upale njenu mašinu, da ne govorim o tome ja. Dakle, izlazim na ulicu da se tamo peglam, spavam na asfaltu tamo, nemam pojma šta smo dobili, nismo ništa dobili. Evo, Vučić je rekao, napravite studiju, dajte mi studiju. Ne budeš i batite da prizaš tu studiju. Ma nikakav problem. Na Jadru treba braniti, ne u Beogradu. Tamo gde trebaju da iskopaju prvi rudnik, tamo se ide i tamo se stoji, ne dozvoljava se. Policija krene, žao mi je, brate. Šta mora da bude, biće. Dakle, na taj način treba braniti ovoj državu. Mi od protesta više nemamo ništa. Na koliko smo protesta napravili? Na koliko protesta smo izašli? Na svakom smo dobili batine. Na svakom smo imali ubačene elemente. Što dozvoljavate idiotima i tim ljudima koji rade za državu i za nevladane organizacije da nas prave budalama? Dakle, ni jedan njihov neće doći dole na Jadar
da pravi problem, zato što će tu biti pretežno lokalno stanovništvo i mi koji budemo iz grada dolazili dole, u kordonu da se držimo, jedan do drugog, jedna ekipa donosi vodu i hranu, menjamo se na smenu da spavamo i dok oni ne odustanu. Tako se država brani. Ja ne znam više kako, na koji način da se ti moraš državi da dokaže da si istrajan. Znači, ako nemaš istrajnost, ako nemaš plan da braniš nešto, onda nemoj time da se vataš, nemoj da se vataš za to. Dakle, tu je problem sa Rio Tintom, je najlakše. Ja ću to 1000 puta reći, mnogo je lako sa njima. Njih možeš da ne sposobiš na milion i jedan način. Samo treba se napraviti dobar plan i što je. A kako gledaš na to što su unutar tih protesta bili neki napadi na primjer sad, ne znam, sad, evo, ja sam na primjer za NATO pakta, ti si protiv NATO pakta, onaj treći je za, ne znam, za pakt sa ne znam, sa Marsovcima, ova je tamo protiv svega, i mi se ne volimo ovako, jeli, ali sad kada je došla ova situacija gde se smatra da je ugroženo, da smo svi ugroženi, i sad treba da se okupimo na istom mestu, i sad, na primer, ja tebe napadam. Jer si ti misliš na Nestorovića konkretno? Pa eto to, na primer, ja ne znam da li su nekog druga napali. Da. Pa, mislim, njega nije napao narod, njega je napao pojedinac. A onda se tu zahutala atmosfera, pa ti okolo tog pojedinca koji su bili počeli su da viču i da... Mislim, kakav god da je Nestorović i mnogo dece spasu. Nestorović je sjajan lekar, to što je ušao u politiku, ja ne ulazim u te njegove porive. Jako je ružno da bilo koga, na niste Mariniku Tepić napali na Prokopu koja je potpisala tamo, nema pojma koji dokument, koji pljujete, nema pojma koliko. Sedala je žena sama sa nekim čovekom, tamo pila vodicu, niko nije napao. Što je mnogo veći problem napravljen državi nego što je Nestorović napravio. Ali Srbija, srpski narod boluje od sindroma političke paranoje. To je ono o čemu ja govorim uvek. I o meni, i o tebi, i o svakome može da se piše šta hoće. Da radimo za državu, da radimo za Vučića, da smo onakvi ili ovakvi. Za službe i ostalo. Pogledajte ko koji auto vozi, pogledajte ko da živi, pogledajte ko kako žive. Dakle, Srbija pati od sindroma političke paranoje. Gledajte što ljudi rade, gledajte što ljudi pričaju. Ništa nije onako kao što izgleda. Apsolutno ništa ovde nije onako kao što izgleda. U pozadini cele priče, ja verujem da 99, ovde daću ti primer, skoro sam vidio neki poster neko objavio, između osta stavili su Miloša Parandilovića. Ja Miloša odlično znam. Čestiti pošten dečko. I stavili ste ga sa Đilasom, stavili ste ga sa nema pojma kojim tamo ljudima koji zaista imaju puteran u glavi. I onda ti na taj način stvaraš atmosferu netrpeljivosti prema tom mladom momku, koji nema kola, koji autobusom ide u skupštinu, dakle, taksijem ide, a stvaraš atmosferu netrpeljivosti da se desi incident na ulici ili nemam pojma gde, da će ga neko napasti ili će napasti njegovu majku, njegovu devojku, ženu, dete, nemam pojma ni ja. Dakle, zato što je neka budaletina napisala ko što se to pisalo i za mene, ko što se to pisalo za Ivicu Božića, ko što se to pisalo za doktorku Jovanu Stojković i ostalo. Dakle, nekome se ne dopada kako ja košulju nosim. Nekome se ne dopada moj stav o Nestoroviću, nekome se ne dopada moj stav o Antoniviću, nekome se ne dopada moj stav o Đilasu, Mariniki Tepić. To je moj lični stav.